show. Biće otvoren za posetioce drugog vikenda novembra u hotelu Holiday Inn na Novom Beogradu. Više o ovoj temi pričamo sa Ljubišom Miodragovićem, organizatorom sajma i urednikom High Files magazina. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. Ono što je interesantno jeste da nas ove godine očekuje veliki broj domaćih proizvođača, je li tako? Da, evo, to je nešto novo sada. Pa i jeste. Časopis High Files je ušao u 10. godinu postojanja, tako da imamo nekako 2 jubileja. Mi smo 2008. krenuli da pravimo taj sajam u hotelu Holiday Inn. Pravili smo i neke prolećne varijante, ali sad smo se zadržali ipak da to bude od početkom novembra. Dakle, u pitanju je izložba, ajde da kažemo, audio tehnike u kućnoj varijanti. Sada ove godine stvarno imamo najveći broj izlagača, što stranih, da kažem, proizvođača od nemačkih, danskih, apsolutno evropskih, američkih, ali ono što je jako zanimljivo da imamo puno domaćih proizvođača hi-fi opreme. To znači da mi u Srbiji imamo firmu koja pravi gramofone, firmu koja pravi pojačala, firmu koja pravi zvučnike, tako da mislim da ovaj sajam će biti jedinstven po tome. Dakle, imat ćemo recimo sistem sastavljen isključivo od domaćih uređaja i to je nešto što do sad nikada nije bilo kod nas na tržištu, prosto da se čuje i da se vidi. Koliko zapravo naši građani imaju poverenja u, možemo reći, naše domaće proizvođače ili ćemo to uspeti da vidimo na ovom sajmu? Da, ja mislim da imaju puno, zato što se uglavnom radi o nekim manjim firmama kojima je jako stalo da imaju dobar odnos sa kupcima. To su ljudi koji se redovno vraćaju njima, znači kupuju nove uređaje, nove modele, tako da mislim da je ta neka prodajna, odnosno kupovna odnos jako dobar. Mislim da je nije samo ono kao 2-godišnja garancija i to je to, mislim da svi oni dobiju jako dobru podršku i nakon tog perioda. Kako sam ja uspela da otkrijem hit na ovogodišnjem sajmu, bit će predstavljanje zvučnika bez kablova, to je apsolutni trend u svetu, je li tako? Da, prošle godine je taj neki trend, da kažemo, počeo, imali smo neke zvučnike koji su funkcionisali bežično. Ono što je sad, da kažem, apsolutni hit svuda u svetu, to su zvučnici na kojima se pušta muzika, dakle putem Bluetooth veze ili bilo kako sa mobilnog telefona ili tableta. To su sad već često i zvučnici koji su otporni na kišu, na vremenske uslove, tako da se mogu postavljati u baštu. Ali ja kažem, nećemo biti baš fokus sajma na tome, ali bit će dosta tih zanimljivih gadžeta koji sviraju kvalitetno, ne koštaju puno, a pružaju puno funkcionalnosti. Ono što je bitno jeste oni koji dođu na sajam moći zaista i da vide kako uređaji i rade, je li tako? Čitava poenta, dakle, sajma, pošto smo se mi prosto ugledali na sve sajmove širom sveta kako se to održava, dakle, imamo 6 sale i na drugom spratu imamo 5 soba. Dakle, recimo, konkretno baš u sobama, to su sobe od 21 kvadrat, znači identično kao dnevna soba u nečijem stanu, gde ćemo postaviti 5-6 stolica, znači ceo setup od zvučnika, pojačala, CD playera. Imaćemo neke i skupocene sisteme, dakle, bit će sistem od, ne znam, 20.000 eura, kao sistem ključ u ruke, znači kupite taj komplet i to sigurno radi jako dobro, bez ikakve brige. 20.000 eura, pretpostavljam, da. Ali hoću da kažem, dobro, to je sad konkretno baš nemački proizvođač o kome pričam, ali hoću da kažem, posetioci sajma će moći da slušaju muziku onako kako bi je slušali kući. Znači, imaće najbolje uslove da se uvere i da vide šta je to što im se najviše sviđa, pa kasnije eventualno da se lakše odluče za neku kupovinu. Da, i svakako će moći zaista, kao što ste rekli, lakše da se odluče ukoliko su već u nedoumici šta kupiti. High Files magazin je novi izašao, tako da ćemo podeliti gledalcima. Tako je, 3 primjerka smo doneli, ovo je 56. izdanje, onako dosta zanimljivo, puno nekih modernih uređaja, opet ono što kažemo sa vezama, sa mobilnim telefonima, avi receiveri, zvučnici, znači sve ono što je sad već nije onako neki, ajde kažemo, retro 80-ih, 90-ih, već uređaji koji rade puno stvari, onako u jednoj kutiji se dobije puno toga. 3149-610 i 3149-611 za 3 najbrža gledalaca, za svakog po jedan High Files magazin. Ostavljamo još jednom da ponovimo ove neke najbitnije informacije 9. i 10. novembra. Tako je, to je sad subota i nedelja od 12 do 19 časova, hotel Holiday Inn na Novom Beogradu, tu kod Supervera u Komšiluku. Ulaz je 300 dinara, tako da možete posetiti naš sajt da tamo pratite informacije, pošto stalno dobijemo nove informacije o izlagača ko će šta prikazati, tako da mislim da je dosta zanimljiva priča. Naravno, pozvani su svi ljubitelji tehnike. Dubok hvala na ovom vremenu. Hvala vam, gostovanje.